Dici, dici. Dici, dici. Odidemo. Dođi, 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 dođi. Dođi, dođi. Dici. Pa da te vidim. Da te vidimo. Ma, kaj buš pričao? Kaj buš pričao? Gledaj. Tako, bravo. Bravo, dečko. Čeka. Bravo. A di si sad izgubio? Gledajte kako sam ja dobar. Bravo, dečko. Bravo, dečko. Dođi. Čekaj. Čekaj. Bravo. Ma bravo, zlato. Hajde, idemo. Idemo. Odi tu. Dođi, dođi. Dođi tu. Dođi, dođi, dođi. Ajde. Ajde, hrabrić. Bravo. Bravo, bravo. Gledaj, tu je. Moj, što sam ja pravi. Pravi frajer. Bravo. Vidi, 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 vidi. O, kaj je to? Daj, daj loptu. Tu je, tu je, tu je, tu je. Pa. Gdje je lopta? O, gdje je lopta? Nista, to nas ne zanima.